Evo, profesor Belici, već sam najavio ko je moj večerašnji gost, pa odmah da krenemo sa, da kažem, našom uobičajenom pričom. Sobino će biti veoma zanimljivo. Opština Mionica nekako je posljednjih nekoliko godina bila, bar kad smo mi u pitanju, na jedan određen način fino predstavljena, međutim, puno je nekih stvari u kojima bi trebalo progovoriti, a i puno gledalaca imamo u opštini Mionica, pa je Boban Janković večeras moj gost koji mora odgovoriti malo i na teška pitanja. Bobane, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i bolje snašao. Evo, ja sam već rekao da je opština Mionica, mora se ipak konstatovati, jedna od najnerazvijenijih opština, boga mi, u ovom delu Kolubarskog okruga, sigurno možda u Zasečinu. To traje godinama i u staroj Jugoslaviji je pripadala onim opštinama koje su bile i koje su se smatrali nerazvijenima i imala neke određene pogodnosti. Kako je vi sada, ja bih rekao, posle koliko imam otprilike mjeseci, da kažem, ne bih upotrebljavao velike termine od posljednjih izbora, kada ste se praktično ustoličili i kada ste dobili jednu određenu vlast, doživljavate i vidite, s obzirom da ću vas pitati o puno nekih problema i puno nekog nasljeđa koje ste morali da ponesete onoga trenutka kad ste preuzeli funkciju predsjednika opštine. Pa, najprije da kažem da je opština Mionica u četvrtoj grupi po nerazvijenosti. A koliko ima grupa? Četiri grupe i devastirano. Devastirano opštine. Znači, mi smo čak bili u devastirano, pa smo se popili za jednu lestvicu zato što je prosek plata popeo se iznad nekog proseka. Naravno, to je doprineo javni sektor. Najveći poslodavac u opštini Mionici je opština sa 207 zaposlenih. To sve govori. Pa dobro, ima nešto što mene je bukvalno ohrabrilo. Evo, precizni liv, nekad Krušikova fabrika. Čujem da je kupljena ranije od Slovenaca, sad ponovo prodata, dolaze novi vlasnici. Biće tu izgleda nekog pomaka i napretka. Naravno, to je lepa vest, to je stvar koja, da kažem, neki način je donela neku svetlost u Mionicu. Nemačka kompanija MK je drugi proizvođač u svetu delova za automobile, brava. I nama je veoma bitno da imamo jednu industriju koja je prisutna u našoj opštini, a koja je sigurno jedna od najstabilnijih u svetu. Naravno, ti ljudi su došli, mi smo imali jedan sastanak prošle nedelje sa izvršnim direktorom i direktorom gospodinom Filipovićem, gde smo razgovarali šta je to, šta bi njima trebalo, šta je ono što mi možemo kao lokalna samouprava da izađemo njima u susret. I naravno, oni su išli par nekih problema. Prvi problem je bio taj što su ljudi iz Cimosa otkazali im neki posao. Naravno, i oni su to ne namerno, nego zato što je tako tržište zahtevalo. Oni nisu preselili svoju proizvodnju iz Kine u Mionicu. I sad taj neki vakum od par meseci morat ćemo se snalazimo. Naravno, oni su neće otpustati radnike. Trudit će se da urade sve ono što se radi u tim dodatnim poslovima kako bi radnici ostali na broju. To je ono što je dobra stvar, a za neki 5-6 meseci oni planiraju kompletnu proizvodnju da pokrenu. Znači, to će biti nova proizvodnja u oblasti autoindustrije i čak kažu za jednu godinu dana da će da povećaju znatno broj radnika. Naravno i struke metalske. Dobro, metalska struka nekad bila prisutna u Mionici kroz Metal i Metal Invest, mi koji smo malo stariji, toga se dobro sećamo, međutim od toga nema više ni traga ni glasa, to je privatizacija jednostavno počistila. Od tih firmi sad praktično i onoga čime su se bavili praktično nema ništa. Međutim, ja sam već rekao, pa bi traži novinar uvek pitanje, odgovor na pitanje, kako ste zatekli opštinu Mionica, s obzirom da ja znam da ste bili jedna od retkih opština koja je bukvalno kuburila sa likvidnošću? Pa, opština Mionica tada, po nekim podacima, je dugovala 142 miliona dinara. Kad gledamo... Mnogo ili malo? To je mnogo. To dugujete pola budžeta, jednog pola budžeta, a kad uz to znamo da je naša lokalna samouprava, tako reći, 50% naslonjena na republički budžet, onda dolazimo do situacije jednak da nemamo rešenja. Ja kažem, 142 miliona tada. Naravno, kasnije smo došli do nekih informacija gde, znači, sva javna preduzeća, gde je opština osnivač, sve to ulazi u taj dug naše lokalne samouprave, naše opštine. Taj dug je tada iznosio 142 miliona. Naravno, dešavalo se da u pojedinim preduzećima
određeni službenici izlače račune iz torbi, pa je taj dug naravno i povećavan kasnije. Što se tiče stvari ostali, znači nas Ministarstvo lokalne uprave i samouprave vidi kao deo javne uprave. Formuliše ih tako što su sva javna preduzeća, sve budžetske ustanove, tako nas vidi kao jednu ustanovu nas. Malo pre sam napomenuo da je naša opština ujedno i najveći poslodavac. Zapošljava čak 207 radnika, 207 ljudi. Uz to imali smo neka preduzeća, ne neka, nego sva preduzeća koja totalno su nelikvidna, konstantno su naslanstavljena bila na budžet opštine, konstantno su, nisu odrađivala usluge kvalitetno, naravno nisu ih ni se bavili naplatom. Opština, jako je kompleksna situacija. U jednom momentu neka čovjek pomisli da radi sistem posao, da ne može da izađe na kraj sa svim stvarima. Prvo, kad smo došli, opština nije sprovodila zakonske rešenje za naplatu lokalnih prihoda. Znači, to je osnova svega. Uz to, kad imamo novi zakon koji se usvaja do kraja godine, zakon o finansiranju lokalne samouprave, gde će polako se isključivati Republika sa finansiranjem opština, jer čuli ste da premijer kaže da Republika i republički budžet je, tako reći, u dobroj situaciji. Problem su lokalne samouprave, koje se prekomerno zadužuju, prekomerno troše i uz to i nisu efikasan servis građana, što treba da budu na lokalu. Pa, uz to, znači, nisu se bavili naplatom lokalnih prihoda. Komunalna preduzeća su besplatno vršile usluge građanima. Uz to nisu imali adekvatna primanja. Pa to nešto što se slije iz budžeta je išlo na namirivanje plata ljudi u budžetskim ustanovima i javnim preduzećima. E, dođete do situacije da jednostavno kažete sami sebi, pa šta radimo mi ovdje uopšte? Pa šta radite? Pa evo šta radimo. Prvo što je zadatak nas koji smo došli tamo, moram se pohvaliti da su mi većina ljudi koji je došli iz privatnog sektora, niko nije bio na budžetu, nego su ljudi praktični. Došli smo odmah i počeli da sprovodimo zakon. Kad kažem zakon, kažem na ta zakonska rešenja za legalne i legitimne prihode lokalne samouprave. Za jednu dobru i kvalitetnu lokalnu samoupravu mora da ima i primjerene prihode za vršenje delatnosti koje služe da bude dobar servis građanima. Pa jeste uspeli da namaknete određena sredstva? Šta ste radili sa onih 140 miliona? Pa gledajte šta smo radili. Kaže, šta ste investirali najviše u godini? Investirali smo u vraćanje dugova. Mora se pohvaliti da smo vratili nekih 59 miliona. Još 80 vam fali. Da, fali nam još 80 i mi ćemo to da vratimo. Ali evo možete pogledati ovde koji je najveći trošak. Najveći trošak su plate budžetskih korisnika. Mi imamo tri budžetske ustanove koje, tako reći, građani ne bi primetili da postoje uopšte da nisu na papiru. Znači, sada ih zatvorimo, građani bi rekli, pa ne bi primetili da ih nema uopšte. Šta smo radili? Radili smo prvo to što smo krenuli u naplatu lokalnih prihoda. Naravno, smanjili smo osnovicu, tako da je prihod i namet lokalne samouprave na nivou prošle godine, znači dosta manji nego što je to bio u prethodnom periodu. Krenuli sa evidentiranjem poreskih obveznika, malo aktivnije krenuli i u naplatu boravišne takse, što je, vi dobro znate da na teritoriji opštine Mionice postoji najveće turističko naselje u Kolubarskom okrugu, to je Banja Vrujici. Pokrenuli neke metode, međutim, kasno je usvojena ta neka odluka o turističkim inspektorima i o inspekcijskom nadzoru. I mi smo to rešili. Smanjili smo troškove tako što smo i upravnim preduzećima jasno stavili do znanja ljudima da mora da rade, da moraju da rade svoj posao i da neće primiti platu koliko platu ne zarade. Naravno, nije sve išlo toliko... Kako Srbin objasnije neće primiti platu, kad je bio na poslu? A to Mioničanima je gotovo nemoguće objasniti. Pa gledajte, još vam kažem, kad sam došao tamo, videli smo situaciju da opštinska uprava, znači ta uprava koja je tu godinama upošljena, ima kvalitetnih ljudi i koji znaju svoj posao, međutim su se dosta ušuškali i ne žele jednostavno da se angažuju preterano, ne žele da se politički polarišu, jednostavno gledaju, obično gledaju leđa funkcionerima koji dođu i odu. Pa samo da čuju reč, no kaže, listopad i zimzeleni.
mi smo za listopad i oni su zimzeleni. Ali dobro, nismo došli tamo gdje se trebamo veštice i otprilike znamo gdje smo. Šta kaže vaš plan? Kad možete da, da tako kaže, razdužite opštinu i da se uhvatite u košta sa problemima koji se evidentno u nedostatku novca gumile? Znači, smanjiti rashode, povećati prihode... O, pa to je lako reći i... teoretski. Šta mislite, kako mislite to praktično da izvedete, znate? Pa praktično, gledajte, praktično po ovoj novoj racionalizaciji po 9,5 ljudi na 1000, mi treba da imamo optimalan broj ljudi, 133 čoveka, što znači... Šta ćete sa 70 viška? Pa gledajte, jako je teško to uraditi, naravno u skladu sa vladom Republike Srbije i u skladu sa tim njihovim odlukama, mi ćemo da sprovodimo tu racionalizaciju. Naravno, na najbolji, najviše mekši način, napravit ćemo i mi neke lokalne programe za ljude koji su na selu, koji rade na lokalu, da vidimo nekako polako da ih angažujemo, da se prepuste da budu sami preduzetnici. To je jedan oblik, 74 čoveka, 74 plate, to je na godišnjem nivou neki skoro pola miliona eura. Kad kažemo, to je 55 miliona dinara. Pa pretvorite to u put, pretvorite to u vodovodnu mrežu, to je sve ono što fali Mionici. Znači, imamo lošu infrastrukturu, putnu, komunalnu, imamo jako loše izgrađene te turističke objekte. Tako reći, nismo ništa ulagali dugo godina. E sad vlada fama da su neka prethodna rukovodstva opštine Mionica bila veoma uspešna, da su radila puno, da se opština Mionica puno promenila. Jedino što se malo toga znalo da je toga puno rađeno na Veresiju. Sad se priča da ćete vi pokušati da tu infrastrukturu na jedan određeni način pogurate, jer nemate kud iz kreditnih sredstava. Hoćete li moći da vraćate dugove i da plaćate kredite? I gde je tu ekonomska opravdanost sve čitavog posla? Pa pazite, naš je plan bio da u julu mesecu konsolidujemo svoj finansijski sistem, da budemo likvidni, da uredno naplaćujemo svoje potraživanja, uredno plaćamo obaveze poveriocima i mi smo to uspeli. Naravno, uz raznorazne reprograme sa našim poveriocima, mi smo to uspeli i konsolidovali svoj finansijski sistem. Mi sada izvršavamo sve naše obaveze. I čak možemo i da planiramo šta ćemo to u narednom periodu raditi. Pa iz toga svega, naravno, planiramo dugoročno imati s jedne strane politiku strateški bitnu za našu opštinu koja se poklapa sa politikom Vlade Republike Srbije, na čelu s našim premijerom, koja je svakako strateški najbolja za samu Srbiju, za naše mesto. A s druge strane, imate jednu lokalnu politiku koju moramo da na neki način naš narod vidi da mu je to bolje. Šta je to njemu bolje? Mislim, mi nemamo drugo rešenje nego da... Pa ne možete dobiti izbore na drugi put, ako one osete malo da im je bolje. Pa naravno, gledajte, se pohvalim ove godine, smo uradili 5,5 km asfalta. To nije urađeno dugo. A vratili dug, vratili 59 miliona. Uradili smo plan da se do kraja godine iskrpi sav asfalt što je teritorija opštine Mionica. Da kažemo, pitamo nekog ima li gdje koja je rupa na teritoriji opštine Mionice. Tako da, mogu se pohvalim. Zamenili smo 7 km azbestnih cevi. To je, ove godine prvi put u poslednjih 20 godina ljudi su rekli, pa mi smo imali vodu. Ali smo naravno angažovali sva moguća sredstva, uveli treću smenu, vodili računa da onaj ko nema vode, da imaju svi polje neko nemaju vodu ukoliko je potrebno da za nekom racionalizacijom. Tako da to, što se tiče tih stvari, gledamo da svaki čovjek osjeti da mu je bolje. I naravno, sprovodimo naše obećanja. Sve što smo obećali na izborima, mi moramo da to ispunimo. Videli ste, put u Đurđevcu urađen, most na reci Toplici treba da za koji dan počne se radi. I sve što smo obećali, uradit ćemo. Ja sam pomenuo malo pre te nove programe. Za te nove programe trebaju vam novac. Prema nekim informacijama, opština Mionica bira način i metod kako da se zaduži u nekom narednom periodu da bi one urgentne, rekao bih, zadatke ispunila i pokrenula neki investicioni ciklus koji bi pomogao da se popravi malo kvalitet prevashodno infrastrukture i vodosnabdevanja, s obzirom da Banja Vrujici, makoliko ona privlačila zbog vode i plivala na vodi, nema vode. Pa to je nevjerovatna stvar. Opština Mionica ima 3 punionice vode, a
tako reći, nema kvalitetnu vodovodnu mrežu. Mi konkretno radimo, pa čak i taj generalni projekat vodosnabdevanja naše opštine se ne poklapa sa odlukom o uređenju naše opštine. Sve je rađeno ad hoc, tako da sve to sad polako stavljamo na svoje mesto i mi smo uočili kritične tačke koje su, evo, moram se pohvalim opet, dobili smo od Direkcije za vode, Ministarstva poljoprivrede, sredstva, polovinu sredstava za bunar, rezervoar, razbojište od 500 kubika i sad 300, mi ćemo obezbediti konstantno snabdevanje turističkog naselja Banje Vrujici vodom, što je jako bitno. Sramota je, ja kao predsjednik opštine konstantno imam velike pritiske i od gostiju i od ljudi koji izdaju svoje apartmane na to zašto nema u banji vode. Naravno, mi nemamo čarobni štapić, ne možemo preko noći da uradimo, ali ćemo u narednoj godini imati jedno kvalitetno i stabilno snabdevanje vodom. Kad ste pitali malo pre šta mi to planiramo, kako planiramo, da li ćemo se zaduživati, naravno da ćemo se zaduživati, ali sve u skladu sa našim mogućnostima. Ne možemo da uđemo u neku investiciju, da radimo nešto bez novca. Znači, uđemo u prodavnicu, provjerimo da li imamo para u džepu. Ako imamo para u džepu, mi to kupimo. Ako nemamo para, šta ćemo da radimo? Na recku. Pa na recku, ali... Gledajte o čemu se radi. Mi smo Direkcije za vode dobili smo 50% investicije. To je nekih 11 miliona dinara, znači bez PDV-a. A ostatak 11 miliona plus PDV-a plaća opština iz budžeta. 14 miliona. Odakle? Odakle nama 14 miliona jednom da platimo izvođaču radova, izvođač je Jedinstvo Užice. Odakle? Odakle, pa ne možemo vratiti. Znači, mi ćemo da uzmemo dugoročni kredit. Jer imamo određena sredstva koja nam možemo da izdvojimo mesečno da plaćamo taj kredit i naravno da ćemo uzeti kredit. Nećemo dovesti u opštinu da budemo pokladi kao što kad sam ja došao do predsjednika i privrednog organa, kasnije predsjednika opštine, imao sam konstantan problem sa likvidnošću. Pomenuli ste Banju Vrujici, moram malo tu da se zadržim. Pomenuli ste malo prije komunalne takse, naplatu, da tako kažem, tih turističkih usluga. Da li u opštini Mionica uopšte znate koliko ima gosti u Banji Vrujici i koliko je toga tamo, da tako kažem, obuhvaćeno nekom naplatom nekih usluga, s obzirom da po tradiciji te turističke usluge se slabije naplaćuju, ali vidimo, jedno Primorje može od toga da živi, a možda i gledalci će se iznenaditi kad im saopštimo, a vi ćete to morati da potvrdite, pošto je to tačna informacija, da u Banji Vrujici postoji čak 4.500 objekata koji su namenjeni, rekao bih, turističkoj privredi. Što vikendica, što apartmana, što svega ostaloga, što je namenjeno praktično turističkoj privredi, što deluje na prvi pogled nesparno. Pa divčima da ima 4.500 objekata, gde bi mu bio kraj? Naravno, i postoji tendencija da se taj broj poveća. Naravno, i mi ćemo kao lokalna samouprava raditi na tome da taj broj bude što veći, tako što ćemo obezbediti infrastrukturu, počeli struje, vode i kanalizacije. Banja Vrujici je dobila status banje pre otprilike 2 godine. Mora da izgradi, da se obezbedi komunalnom infrastrukturom kako bi zadržala status banje. Mi radimo na tome. Naravno, nemamo dobru refleksiju tog našeg inputa od strane Vrujaca. Po poslednjim pokazateljima uplaćeno je boravišna taksa 2 miliona i 150.000 dinara, što znači da je nekih 30.000 noćenja bilo ove sezone, što je malo. Mi smo planirali 100.000. Bar 100.000. Kad kažem bar 100.000, zna da bude dosta više. 30.000 je prijavljeno, a 100.000? Prijavljeno je 30.000. Pa u 4.500 objekata samo po dvoje da je tu 10.000 ljudi. Dobro, ne plaćaju svi, naravno. Ali evidentno da je banja izuzetno posećena i da može biti opasan zamajac za brz razvoj. Sad ću reći šta mi je rekao Nemac kad je došao kod mene u kancelariju. Mi imamo dve firme, dva preduzeća velika u Mionici, srednje preduzeća. Ovo drugo preduzeće je insistiralo na tome da se smanji ta ekološka taksa. Naravno, mi smo kao lokalna samouprava, nama je interesu da ostane ta firma tu da radi, da zapošljava radnike i svakako ćemo se prilagođavati u tome. Na moju konstataciju da ćemo mi njima da izađemo u susret, ako treba i nešto da smanjimo, on je ovako rekao, ne, ja neću da vi smanjujete porez, ja neću da vi
ja neću da vi meni išta umanjujete, ja porez moram da plaćam. Jer ako ja ne plaćam porez, ja neću imati put do moje fabrike, neću imati vodu do moje fabrike, neću imati struju do moje fabrike. Tako da to, to dosta govori o kulturi ljudi koji žive na uređenoj zemlji, gde se sprovodi zakon i gde ljudi plaćaju svoje obaveze državi. Moram da kažem da onaj koji je bio u privatnom sektoru ne može da shvati da postoji neko ko može da ne plaća porez. Pričamo o malim radnjama, malim preduzetnicima. Ja meni lično sa aspekta privrednika nije bilo jasno da može neko da ne plaća nekom, da nešto džabe dobije. To je nevjerovatno. Ali, kažem, da se vratimo sad na... Mi smo imali čak jednu čitavu ulicu u Rujicima koji su tražili od nas besplatne komunalne usluge. Pa dobro, oni imaju pravo da traže, ali zašto bi dali? Pa naravno, ispada da poreski obveznici iz teritorije opštine Mionice plaćaju komunalne usluge tim vikendašima koji ne žive tu, a bave se izdavanjem svojih apartmana. 7-8 hiljada ljudi je samo na bazenima gotovo u danu kada su lepi dani u tokom leta. Očigledno se ubiraju veliki prihodi. Koliko toga se vrati uopšte u budžet opštine Mionice? Malo? Pa u budžet opštine Mionice se ne vrati ništa, ali gledajte, jako je bitno da Rujici rade i bitno je da ti bazeni rade, zapošljavaju lokalnu omladinu, zapošljavaju ljude koji su sa teritorije naše opštine. Banja Vrujica ima veliki potencijal, ima dva kompleksa, jedan kompleks nije završen, to preduzeće je u nekoj fazi ili mislim da je u stečaju, nije još okončan, a drugo preduzeće radi i funkcioniše dobro. Pa to drugo preduzeće je platilo prošle godine, čini mi se, 3/4 boravišne takse, a svi ostali 1/4, tako reći ništa. Svi ostali ništa. A dobro, to su muke te malih opština. Muke, ali gledajte, kad sad mi analiziramo šta je to što može da bude lokalni prihod, ono što je jako bitno, to su 3 punionice vode. 3 punionice vode, po našoj projekciji, po podacima, znači po projekciji za 2015. godinu, otprilike 60 miliona dinara uplate u Direkciju za vode, u Ministarstvo poljoprivrede, za vodnu rentu. 1 dinar, 375 para ide po litru vode. I to ide... Jel se vraća išta vam? Pa evo, vraća se recimo 11 miliona preko... 11 miliona se vraća preko Direkcije za vode, preko ovog rezervoara na razbojištu. Pa dobro, to je jako malo. Može da se vrati, a i ne mora. Trebalo bi da se ubira jedan deo rente. A onda izgleda da je problem ovde u Mioničkim selima, evo sad, kažu mi, iz režije puno pitanja, za vodu, Šuševka, Klasni, Đurđevac, Viralac. Pa sad ćemo reći... Svima fali vode. Svima fali voda, da. Svima fali voda i mi ćemo da rešavamo temeljno, detaljno te stvari. Prvo moramo da uložimo tamo odakle ćemo imati povrat, je li tako? To je Banja Vrujici. Znači, indirektno imamo povrat što se tiče i zapošljavanja i poreze, PDV-a. Kad mi je rekao da je samo jedan hotel platio, čini se, 9 miliona dinara PDV-a, što direktno... Mionica i nema neke velike koristi, ali ima zato što iz transfera, iz Fonda solidarnosti dobija, naslovljena je većim delom budžeta na Republiku. Mislim, jako je bitno to. Što se tiče drugih stvari, mi imamo sela koje su jako ugrožene, imamo 6, čini mi se, sela koje uopšte nemaju vodovod instalisan, nemaju vodu, nemaju gradsko snabdevanje vodom. Jedno od tih je i Tabanović i Sanković, jednim delom čak i Šuševka. Evo piš, Pašnić, Đurđeva, jeste. Virovac, ima i kako ćete. Pazite, ono što, ljudi koji su najugroženiji, koji imaju cevovod, koji imaju vodovod, to su gornja sela Robaje, Mratišić, Rajković, znači ceo taj pojas koji se snabdeva iz jednog dela Krčmara. Krčmara. Jeste, iz Krčmara. To je stari cevovod i ta kaptaža nije dovoljna za vodosnabdevanje svih ljudi koji imaju priključke na te cevovode i mi već pronalazimo neka rešenja za to. To su rešenja po pitanju nove bušotine. Mislim da su trebali da dođu do petka, do kraja nedelje će doći ljudi iz Kragovica koji treba da rade istražnu bušotinu jednu u Robajama. To ljudi znaju koji sam išao gore, to smo se dogovorili. I mi ćemo, tako reći, rasteretiti cel taj pojas, tih gornjih sela. Što se tiče donjih sela, za Dabanović čak ne postoji projekat. Ali mi angažujemo sad ove ljude da rade projekat. Imate li vode? Pa sad ću vam reći, vode ima.
Verujte da vode ima. Mislim, dobit ćemo od Kancelarije za obnovu i poplave, dobit ćemo neki 7 milijuna dinara za uređenje vodozahvata u Orlovac, koji ima čak 50 do 60 litara u sekundi. Što je dovoljno za vodosnabljivanje cele čitave teritorije opštine Mionice. Samo 100, a i to je najjeftinija voda jer je gravitaciona. Ne koristimo pumpe da izbacujemo na neke rezervoare, nego ide iz sela Osvečenice, gore blizu Krčmara. I to je ono što ćemo da radimo. Naravno, pored paralelno sa tim, postoji i priča o cevovodu koji ide iz brane Stuborovni. Naravno, mi ne možemo da snabdevamo naše cevovode koji su jako devastirani, čak 67 ili 8% vode izađe, ne dođe do potrošača i od onoga što dođe, samo 50% se naplati. Tako da ta nama voda je skupa jer moramo plaćati. Najjeftinija voda koja je ta gravitacija. Izađe iz zemlje, može i da se vrati. Pa može da se vrati, pa to je to. Dobro. U svakom slučaju, perspektive opštine Mionica sa ovako malim budžetom ne može se reći da su baš bog zna kako svetle. Sela kao sela, čini se da su sve starija, mada ima veoma uspešnih poljoprivrednika na području opštine Mionica. Koliko se uopšte možete uzdati u poljoprivredu, s obzirom da ima pogotovo tih stočara koji su itekako prisutni i vredni? Pa ja moram da se pohvalim da naši stočari osvajaju medalje na raznim takmičenjima i to je lepo. I sad to treba održati u nekom kontinuitetu. Vi dobro znate da su proizvođači mleka najviše ugroženi kako kod nas u Srbiji, tako i u svetu. Napomenuću samo sam u sastanku gdje sam bio sad skoro u jednoj opštini italijanskoj i došli su sindikalici da nam se predstave udruženja stočara, mlekari koji proizvode mleko. I mi smo taj razgovor se pretvorio jednu političku debatu protiv toga predsjednika opštine, zato što je mala cena otkupna mleka. Tako da je to ista situacija kako kod nas, tako i gore. Razgovarali smo kako da zaštitimo naše poljoprivredne proizvođače, na koji način. Samo otprilike neka sekundarna proizvodnja, da se to mleko preradi u neke sireve, u neki taj finalni proizvod koji će biti. Da iskoristimo naše... A preradi u Mionici nema? Pa imamo jednu mlekaru, malu mlekaru koja se bavi preradom i oni lepo ljudi rade. Pravimo kontakte sa nadležnim ministarstvom da taj resurs ne propadne, jer kaže da Mionica po glavi stanovnika je jedna od većih proizvođača mleka u Srbiji. U nekom momentu čak i 15 milijuna litara se godišnje proizvode mleka. Pa ti više mleka nego vode, ali? Pa imamo i vode i mleka. Dobro, u svakom slučaju. Tako da kažem to, mlekare moraju da se udruže kako bi aplicirali kod određenih fondova za opremu. Vi dobro znate da smo mi od 2016. godine prvog punopravna članica Europske unije u oblasti poljoprivrede. Tu su fondovi IPART fond koji je jako zanimljiv za naše proizvođače i gledat ćemo da uputimo i da budemo logistika našim poljoprivrednim proizvođačima kako bi zaštitili to sve naše. Mi radimo na tome i ja očekujem da će negde narednih desetak dana pričati posetu gospodin pomoćnik Dragan Mirković koji je zadužen za IPART fond. Vidjet ćemo kako će se dalje razvijati sve ovo u opštini Mionica, za kratko da se vratimo na domen politike. Lokalni izbori idu tamo negde početkom sledeće godine, s obzirom da su u Mionici bili skoro, ovo će biti neki redovni izbori, hoće li biti izbor u Mionici? Neće? Pa znate šta, u Mionici, koliko ja znam, neće biti izbora, ali sve je moguće, ne zavisi to ni od mene ni od vas, zavisi i od uopšte da li će se menjati zakon, ukoliko se bude zakon menjao lokalni, budu vanredni lokalni izbori, to bit će kod nas. Ukoliko se ne bude zakon menjao, neće biti kod nas. Verovatno neće biti, ali mi smo tu uvek spremni, radimo. Naravno, narodu ne mogu svi biti zadovoljni i treba što češće ljudima se obraćati i da bude sve transparentno što se radi. Ono što sigurno znam, za vreme naše vlasti nije se kralo i neće se krasti. Sve što se radi, radit će se transparentno i radit će se u korist građana. Eto, to je ono što je bitno i ne plašimo se izbora. Naš odbor je jako, mi smo najveća politička stranka u Mionici i kako na nivou države, tako i ovde. Ponosimo se našim premijerom koji je čovjek na svojim plećima nosi. Pa dobro, sad ponos je jedno, ali sad imamo praksu. Vi ste sad dole praksa. Možete se ponositi čime hoćete, ako nemate s čime, džabe.
E sad, gledajte, kad pričamo budžet, šta je budžet? Budžet je tamo neka, ovaj, ili tako, neki novčanik koji je pun ili prazan para. Kad bih rekao da u Mionici postoji 2753 penzionera. Znači, 2753 ima penzionera, koji na godišnjem prime otprilike nekih, ako računamo, ispod proseka nešto, između 5,5 i 6 miliona eura se slije samo preko penzija. A s druge strane imate jako mali broj ljudi zaposlenih i ako su zaposleni su prijavljeni na minimalac, tako reći da razlika između uplata u penzioni fond i isplata penzionerima je otprilike nekih 3,5 miliona eura. A odakle taj novac? Pa dobro. Odakle taj novac? Ne možemo ni tako baš sad postaviti. Ja možem, matematika je čudo, a još statistika je još gora izgleda. Ovdje ima i statistike i matematike. Ti ljudi koji primaju penzije ne mora da znači da su radili svi u Mionici, nego su radili nekim drugim mjestima pa su malo došli kući da odmore ovako. Ali samo 180. Ali su u principu negde uplatili neka sredstva u neke fondove, to što je država napravila inflacije, deflacije, koja šta drugo radila, uništila te fondove, to je njen sad problem, pa mora da namiče pare. Ali svakako nije uništila Srpska napredna stranka. Ali ne treba nikako opština Mionica to da rešava, nego to mora rešavati država Srbija. Tako je. Ima tamo gde ima. E, ali to, znači, taj fond nije potrošila Srpska napredna stranka. Pa dobro, ko je sad potrošio, nebitno ko je potrošio, pa bitno je ko je potrošio, pa nema ga. Tog fonda nema i to je sad status quo i sa tim se mora suočiti onaj ko hoće vlast. I vi ste došli u opštinu Mionica i koja ima dug. Ne možete reći i onaj dug koji je nastao ranije, koji su drugi napravili da ne postoji. Dug mora se vratiti. Džabe je što niste ga vi napravili, jednostavno ga morate vratiti i to je tako. U svakom slučaju, evo, bit ćemo u kontaktu pa ćemo vas sve na vreme pozvati i da ispratimo, da vidimo kako ste rešili ovo oko ovih investicionih, rekao bih, aktivnosti koje pripremate. U svakom slučaju, sledeća godina bi trebala da donese neki određeni pomak, to je evidentno. Narod čeka. Naravno, mi imamo u planu da radimo čak do kraja godine veći broj. Asfaltiramo sad, trenutno asfaltiramo 4 ulice u Mionici. Vršimo zamenu tog površinskog sloja. Radimo na adaptaciji starog vojnog odseka, gdje će pravimo jedan uslužni centar za građane, gdje će biti šalterska sala. To će biti jedan servis građana gdje će svi moći da dobiju ono što oni žele. Da li će to biti, neće treba lutati po opštini od kancelarije do kancelarije, neće se peti na drugi sprat da dođu do onoga gdje su putili. Tako da će sve biti na jednom mjestu, bit će u prizemlju i svaki radnik mora da bude u službi građana. Građani plaćaju tog radnika i za taj svoj novac moraju dobiti adekvatnu uslugu. Racionalizacija sledi, pa ćemo da vidimo kako će to da prođe, koliko će biti efikasno. Bićemo na licu mesta, pa ćemo da vidimo. Pa ja sam optimista. Znači, iako je tako sve, da kažem neki način, crno, ja sam optimista i kad smo ulazili u celu priču, mi smo znali šta nas čeka, imali smo plan, za sada sve ide po planu, naravno uz neke male poteškoće, ali uvek se nađe najbolje rešenje i ja verujem da i sutra ako bude izbori, da će rezultat biti možda i bolji. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili moj gost. Evo, poslednji gledac je bio to gospodin Boban Janković, predsjednik opštine Mionica. Kakav će biti rezultat, to će biti najmanje važno za nas građane. Za nas građane će biti mnogo važniji ovaj rezultat o kojem smo mi večeras pričali. Hoćemo li živjeti bolje i koliko ćemo živjeti bolje. I to je ono što treba, ta, rekao bih, politička nomenklatura da nam na jedan određeni način obezbedi, da kažemo obezbedi od onog novca koji mi na određeni način treba da vratimo državi iz poslova kojima se bavimo i omogućimo toj državi da na najefikasniji način nam ga, rekao bih, ponovo vrati i stavi u neku određenu službu. Doduše nismo mi baš tako politički, rekao bih, visreni i pismeni, ume tu puno njih da zavuče ruke malo u neke sopstvene džepčiće i parice tu negde malo nestanu, ali dobro, nadajmo se i uznajmo se da su ta vremena prošla. Nije kraj ovde emisije, naravno imate još puno toga šta da pogledate. Još jednom hvala mom večerašnjem gostu, pa tu je Mionica blizu, bavit ćemo se svim onim što je lepo ili što je ružno u opštini Mionica. U svakom slučaju, ima šta da se dogodi narednih meseci, to smo čuli od predsjednika ove komune.